Ovo je otišlo predaleko, reality TV ili realna opasnost, piše dramatično u videu. Jučerašnja dramatična situacija u Eliti 9, kada je Asmir Đurđić pred kamerama TV Pinka bukvalno davio Maju Marinković, podigle prašinu ne samo u našoj zemlji i u regionu, već i mnogo šire. Momentalno su reagovali i pojedine svetske stranice na društvenim mrežama. Konkretno na Facebook stranici Low Orion postavljen je snimak ovog nasilničkog čina. Za manje od 24 časa sakupio je 1.000.000 pregleda. Na snimku je napisano ovo je otišlo predaleko, reality TV ili realna opasnost. Na videu piše snimak koji kruži internetom prikazuje incident iz jednog srpskog reality programa u kojem učesnik fizički napada ženu pre nego što obezbeđenje reaguje. Ovo nije drama, ovo je trenutak kada zabava prelazi granicu. Dalje, reality TV je zamišljen kao haotičan, ali kada postane fizički nasilan, prestaje da bude sadržaj i postaje ozbiljan bezbednosni problem. Veće je pitanje koliko je previše zarad pregleda. Situacija poput ove ukazuje na razlike prelaženja granice zarad gledanosti i na to zašto je brza intervencija ključna. Oni su na kraju postavili pitanje da li mislite da reality programi danas prelaze granicu ili je ovo jednostavno deo formata.